Kada je umetnost u pitanju, Šid zaista ima sa čim da se pohvali. Naime, ovo je priča o jednom izuzetno ambicioznom i uspešnom mladom akademskom slikaru iz Šida. On je pre godinu dana otvorio u svojoj porodičnoj kući školu slikanja Art Start, koja je namenjena svima koji žele da razviju svoju kreativnost, usavrše talenat, nauče nešto novo i potpune svoje slobodno vreme. Pa Art Start, škola slikanja, smatram da je stvarno jedan jako vredan dragulj ovog grada i pruža priliku svim mladima da se edukuju u umetničkom smislu, da razvijaju svoj talenat, da istražuju sve svoje mogućnosti u sferi umetnosti i da, ono što je najbitnije, lepo i korisno provedu svoje slobodno vreme. Pa obzirom da imam jako lep prostor i da već dugo godina slikam u ateljeu, želeo sam prosto da to ne bude prostor samo u kom ću ja stvarati, nego da i mladi ljudi, odnosno deca, otkriju neke svoje mogućnosti u sferi umetnosti. Kako izgleda jedan vaš čas? Pa evo, upravo ovako kao što imate priliku danas da vidite. Jako lepa pozitivna energija, puno dece, zanimljive teme, zanimljive tehnike. I na prvom mjestu jedno jako, jako lepo druženje. Sa kojim tehnikama radite i odakle je inspiracija za teme? Kombinujemo razne tehnike. Evo, bavimo se jednom onako klasičnom tehnikom tehnika je zapravo ugljen na natron papiru, jedna veoma stara i klasična tehnika. A sem toga radimo i dosta slikarskih tehnika kao što su tehnike rađene temperom, voštanim bojama, flomasterima, akrilnim bojama, uljanim bojama i neka njihova kombinacija. Čak je bilo par časova na kojima smo onako eksperimentisali sa raznim kolaž tehnikama. Koliko vaša škola broji mladih umetnika? Što se tiče broja učenika, škola broji negde otprilike trenutno 20 učenika, mada kroz školu je prošlo više od 50 učenika. A ono što moram da istaknem jeste i to da škola nije namenjena samo mlađem uzrastu, odnosno deci koja žele lepo i kreativno da provedu svoje vreme, već i za mlade ljude koji žele da upišu umetničke škole, srednje umetničke škole ili akademije. Tako da već nekoliko učenika je prošlo kroz pripremu za upis na srednje škole i akademije i stvarno imamo do sada jako, jako divne rezultate, obzirom da su svi koji su se pripremali u ovoj školi prošli i uspešno upisali odabranu školu i fakultet. Koliko dugo ideš u školu slikanja i šta te se najviše dopada? Pa ja u školu slikanja nisam se upisala, već idem 4 mjeseca i najviše mi se sviđa što uopšte idem. Šta najviše voliš da crtaš? Pa životinje. Da li si naučila nešto novo ovde? Da. Naučila sam da radim sa akvareli i sa ugljenim bojama. U školu slikanja idem od septembra i obožavam da slikam tako da mi se sve dopada. Da li si nešto novo naučila? Sa ugljenom da crtam sam naučila i naučila sam da crtam u tačkicama. Jedna vrsta slikanja zove se pointilizam. Idem jednu godinu i naš dopada pa sve. A šta najviše voliš da crtaš i slikaš? Pa, naš onda slikam robota. Pa sve mi se dopada. Jel postoji nešto što najviše voliš da crtaš i slikaš? Pa ne. Ne, sve mi je dobro da crtam i sve mi je lepo. Da li škola slikanja Art Start pruža teorijsku nastavu? Kroz praksu mi provlačimo i
kako bih rekao, različite segmente teorijskog pristupa. Pričamo stvarno ovako o različitim epohama umetnosti, o svim nekim srodnim temama, obzirom da se umetnost provlači kroz raznorazne teme svih naših, kroz sve naše živote, kako bih rekao, i dotiče zaista ovako sve neke životne teme, tako da upravo spajamo umetnost sa svim sferama života. Da li ste do sada organizovali neke izložbe? Do sada smo imali jednu izložbu polaznika Art Start škole slikanja. Ona se održala prošle godine u maju mesecu. A isto tako planiramo i ove godine također, najverovatnije da će to biti maj mesec, da pokažemo sve ono što se dešava na časovima crtanja i slikanja i da pokažemo sva njihova umetnička dela koja ovde nastaju, i stvarno mislim da je to nešto što je vredno pažnje i što svakako treba da se vidi. Art Start škola se bavi i pripremom učenika za upis u srednje umetničke škole i akademije. Polaznici su raspoređeni u grupe prema uzrastu i vrsti kursa koji pohađaju, a upis novih učenika moguć je svakog ponedeljka i subote od 17 časova.